Ako odeš, ja neću izdržati bez tebe i bez tate. Gordana, ajde, ćuti. Neću da ćuti. Imam pravo da budem tužna. Imaš pravo da budeš tužna. To ti niko ne brani. Samo nemoj tako da pričaš, ljubavce. Nemoj da se praviš da se ništa nije desilo. Pogledaj. Pogledaj, jebote. Majka će da bude dobro. Znam to. Ne laži. Niko ne zna. Ali nije Mara predmet istrage, nego onaj koji je pucao i zašto je pucao. A šta vi mislite da mi znamo ko je pucao? Pa u ovom mestu niko, nikada, nikome nije ništa ni ukrao, a kamoli da je pucao na njega. Da mama, mamice, sunce moje, da smiri se, niko te ne optužuje. Ne? Policija od jutros u mesnoj zajednici sve ispituju. Lepo sam ti rekla, molila sam te da ne praviš sranja, ali ne, ti radiš po svome. I sad očekuješ da drugi ispravljaju gluposti zbog tebe. Mi ljudi smo govna. Vi živimo kao da smo besmrtni. Znamo da život nije večan. Znamo, majko. Ja sam to znao kad je tata umrao. Samo čovjek zaboravi. Ali ja na ovom vašem spisku ne vidim Kalinu i Danicu Ristić. Što njih ne ispitati? I one su bile. Ne samo da su bile, nego su pretile ovde ljudima po mesnoj zajednici. Čekajte, čekajte, kome pretile? Kako mislite pretile? Ti znaš nešto ovde? Mnogo toga ti nisam rekao dok sam bio živ. A sada ne mogu jer mi nebo ne da da govorim. Moram da ćutim. Su neke tajne. Reci mi, molim te. Ne mogu da ti kažem. Bog mi je svedok da bih ti rekao, ne mogu. A znaš li nešto o Pavlu? Kaže čovek da pretnje nemaju veze sa pucanjem. Njemu nemaju, a meni? I otkud zna? To je kao rekla mu Prisida ili Simona. Ha? Oni hoće na kola da nas nabiju. Ti se tako zajebavaš, jel da? Majka, to je samo u tvojoj glavi. Čovek nema pojma da sam ja sa Božom. Postoji stvarno mogućnost da je možda on otac mog deteta. Jelisaveta, ovo si sad rekla meni i da ti više nije palo na pamet nikom nikada da kažeš. Jel jasno? Nikom nikada. Pa tebe su oteli. Nju su hteli da ubiju. I ja mislim da ovo nije kraj. Pa šta je kraj? Šta je kraj, momčelo? Šta je sledeće? Za sve su krive, glupe, nebitne pare. One su nam donele ovoliko zla, momčilo. Ja ću da umrem za majku. Ja znaš, ja ne mogu ovo. Umreću, momčilo. Dobro je. Dobro je. Biće sve u redu. Mara je dobro. Ja ću ostati u selu, zbog istrage. Ispitivat će ljude, hej. Kad Mara bude izašla, pričat ćemo sve. Sve će biti okej, okay, hej. Ja sam tu. Čuvam te, mala. Tu sam. Priča svoje priče, ja pevam ih. Kažu da mnoge liče na jeftin stih. Ali ima priča jedna, što samo moja je. A kažu, život ume svašta kriti. Nikad ne znaš ko će biti onaj koji će te voleti. I kad misliš da će sreća s nekim drugim biti veća, ne zaboravi.
sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Kolo sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Moja ljubavi. Ja ne znam šta je mene život učio, kad volet nisam sveo, a voleo, kad nisam tebe dušo, ja sačuvao. Dobar dan. Dobar dan. Gospode inspektori, mislila sam da ćete ranije doći kod mene, iskreno. Znate šta, gospođice, imali smo puno posla. Dok smo uzeli sve izjave od ljudi u selu. A vi mislite da smo mi pogrešili što prvo kod vas nismo došli? Ne, ne, taman posla. Nikada ne možete da pogrešite ako dođete kod mene. To vam garantujem. Onda sigurno znate da vas neki ljudi optužuju za jako ozbiljne stvari. A ja? A koje to tačno ozbiljne stvari? I ne samo vas, nego i vašeg prijatelja, gospodina Petra Danilova. Ti ljudi. Svašta izmišljaju i pričaju. No dobro, Petar i ja zaista jako malo znamo o svemu. Verovatno koliko i vi. Pa što ste onda rekli da prvo kod vas treba da dođemo? I otkud vama to da mi malo znamo? A ne, nisam rekla da treba da dođete, nego sam mislila da ćete doći ranije. Ipak sam ja Marin life coach, ako ste zaboravili. Life coach. Pa što nije onda sa vama ako ste life coach? Mislim... Ili vi sa njom? Da. Zato što sam ovde s vama. Da. Da, znate šta, ja sam sve rekla što sam imala policajcu, sve što znam. Ali ostalo, Anđelko, u pravu ste. Mara je upravo izašla iz bolnice, sigurno sam joj potrebna i čeka me. Tako da treba da krenem u vilu. Ako je to sve... Jeste vi stvarno Elena Matać? Nije vam je to lažno ime i prezime. Opa, veselo stigla gazdarica! Ne, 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 stanite, molim vas, stanite. Maro. A zašto ona ćuti? Voli li te šta? Pa ne pričaš. Majka više ne može da govori. O. Da. Bolje, boli je rane. Majka, ajde, osloni se na mene polako. Idemo gore da se odmoriš. Doći će doktor da te pregleda. Biće sve u redu. Ajde, mamo, polako. Ajde, sed. Ajde. Ajde, sed. Pa zašto mene proverite? Mislim, možda mogu da budem i Sharon Stone ili ko zna ko. Vidite, gospodin koji vas je optužio tvrdi da je to jedan jako ozbiljan čovjek. Mm-hmm. I mi moramo da ispitamo sve što znamo. Sviđalo se to vama ili ne? Da. Pa verujem da je taj čovjek koji ozbiljno optužuje koga stigne, gospodin Momčil Adžić, izvesni novinar Dnevnog lista Sada, je li tako? Pa ne. Znam, sigurno je tako. Nepogrešivo. Gospodo draga, taj čovjek je lud. On izmišlja razne stvari o meni. Prati me, skenira. Ja ne znam, kao da sam neki ratni zločinac. A znate zašto? Zato što pravi novu intrigu za svoju priču. Da, da.
Treba mu sigurno popularnost u novinama. On ide toliko da tvrdi da je u stvari metak bio za njega namenjen. Znate kako, ne bi me čudilo da jeste. Verovatno je to najtačnije što mogu da izgovorim. Ne razumemo se. Kako ne razumete? Pa vi bar znate šta znači pucati u novinara, ne daj Bože policajica. Sve je najgore ako tako mislite. Tako je. I ne samo to, tu je i Slav. On sve izmišlja da bi ga ljudi smatrali herojem. Ne znam, da bi dobio neko članstvo u odboru, naslovne strane, ne znam, stvarno ne znam. Kako je to bolnica gde se gubi govor? To prvi put čujem. Pa gde prvi put? Čula sam ja toliko puta za to. Pa pričala mi Milosija, žena od mog Žike, ovaj što kolje svinje po selu. Neki doktor mu dao taj stranski lek, sve mu se oduzelo, i ruke, i noge, i jezik, sad kolje svinje samo levom rukom. Ajde, dosta s tim. Majka će da bude dobro, samo joj treba vreme da se oporavi. Mesto što blebećete tu, mogli ste da pročitate kako je teška ta operacija. Gorod liposukcije. Dobra, majka. Legle, sad se malo odmara, samo treba se naspava i to je to. E, odlično, sad će Drina da je nasecka malo pršutice, taze, leba, ima da popriča i nogama i rukama. Drino, slušaj me. Majka sada mora da jede ono što stoji, tamo sam ostavio. Kod vrata stoji spisak. Šta smije da jede, samo to molim te, pridržavaj se toga. Mila, moja majko, na celu ovu muku još treba da posti. Pa gde će duša tim lekarima, ma? Duša ne. Što Bog ne uze mene, što sve na nju. Dobro, dobro, dobro. Važno da je živa. Smiluj se, Bože, molim te se, smiluj se. Smiluj se da progovori. Kako sada začuti kad ima toliko toga da kaže? Molim te se, Gospode Bože. Molim te se, Gospode Bože. Ceo život nas uče da govorimo šta nas boli, ko laže, koga volimo. Na čijoj smo strani, ali rijetko ko nam daje za pravo da izaberemo da ćutimo. A u ćutanju su mudrost, tajne i neočekivana iznenađenja. Da dopustite Maru da ćuti, jer nema više snage da joj drugi govore šta da kaže. I verujte mi, bit će svašta ako progovori i kaže ono o čemu razmišlja. Mislite da je vrlo moguće da je metak bio njemu namenjen? Znate kako, ne znam da li je njemu bio namenjen, jer ne znam ko je pucao. Može biti da je njemu, meni, ali znam da ja nemam veze s ovim. A zašto mislite da je on vas uzeo na zub? Pa dobro što ste me to pitali. Sve je počelo od Gordanine otmice. Da, ja sam iznela neke optužbe protiv njega, znate i sami. Mislim, to su zapravo sumnje na njegov račun. E, tad počinje moj pakao s njim. I verujte mi, kajem se zbog svega. I vi mislite da on hoće sad vama da se sveti? Upravo tako. To što on misli o meni, to isto je njegova stvar, jer pretpostavljam da nema dokaze. Ja. Dobro, bit ću potpuno otvoren. Mi dokaze nemamo, ali izjave u nekom trenutku mogu da postanu i dokazi. Da, razumem. Jel on ima nešto protiv mene konkretno ili nema? Ja stvarno želim da znam. A zašto vas to zanima kada kažete da govorite istinu? A kako zašto me zanima, pobogu, Anđelko? Pa treba da se branim. On pominje i neki pasoš, šta o tome mislite? Mislim da me zlostavlja, psihički. Hoće da me slomi da bih otišla. Dobro, ne preterujte sad. Ne preterujem. I psihičko zlostavljanje je zlostavljanje. Očigledno sam ja ovde ta koja je potrebna zaštita. I evo, vi ako hoćete da me hapsite, ako imate dokaze, hapsite. Ma ne ide to baš tako, gospođo. A pošto očigledno nemate dokaze, ja vas molim da me pustite. I molim vas, uhvatite tog ludaka koji je pucao u Maru. To je važnije od izmišljotina nekog novinara. Gde gospodin Petar treba da pričamo s njim? Ne znam. Ja mu nisam niti devojka, niti majka, niti dadilja. Znate gde radi? Kod Mare. Jel mogu sad da idem? Možete, izvinite na uznemiravanju. Hvala. Prijatno.
ona je čista, veruj me, Katija, isplivaće da je... Aj, moraj da se proveri. Evo, sad će da dođe doktor Andrija, čula sam. Samo što nije. O, smiluj se, Bože, smiluj se. Gospode, Bože. Pred mesta je gomila naroda, ne sme nikud uđe, jasno? Najbolje se grade kad se jednom rukom moliš, a drugom uzimaš šta ti treba. Neka igre počnu. Hteo sam nešto baš vama da kažem, jer ja bolje ljude za to ne znam. Jel čuješ, Simona? Jel čuješ? Zato sam ja predsednik mesne zajednice. Zato ja treba da budem odbornik. Evo, i crkva je potvrdila me. Božo, mislim na ovu situaciju sa Spasom. Čekaj. Kako si mogao da misliš na bilo šta drugo osim na Božidara Tanasijevića? Ti ne shvataš da je to veliki grej. Dobro, vidim da ste se opet nešto svađali, ali ja vas molim da me saslušate. Molim vas, stvar je urgentna. Dobro. Tako. Dakle, ovako, kad je Persida nestala, svi smo je tražili. Kačili po internetu, zvali policiju, je li tako bilo? A gle sad, Spasa nestao i niko prstom da makne. To je tačno. A kad samo pomislim šta je sve Persida uradila, Spasa je za nju malo dete. Nemojte tako. Pričamo, molim vas, nemojmo. Persida je jedna dama, ona je ipak starija gospođa, ona je dete našeg sela. Jeste. Da, a Spasa je spadalo koje je za vas odrađivalo sve prljave poslove. Sad kad ga nema, neka ga. A moji hrišćani, tako vi opraštate. Pa popi slobodno. Do sada sam mogla da te otrujem bar 10 puta. Hajde. Izvini, Brano, ja ti sad taki posto sve merim po 3 puta. To ti sebe samo vidiš tako. A ja znam da si za ovih par dana mnogo napredovao. Pa seti se, onoga dana kada sam te našla, teo si da se ubiješ, zar ne? Jes. Jes tako bilo. Razmišljao sam i o tome. Šta će mi život kad... Ni ti kog imam, ni ti kom treba. Ali da me ti nisi našla, mene bi sad vrani jele. A ja vidim tvoje srce i znam da si dobar. U njemu leži hrabrost, za koju još ni ne znaš da imaš. Kakva hrabrost, Brano, kad sam uradio ono što se ne sme. Iz toga moraš da naučiš lekciju. Moraš da nastaviš dalje i da vratiš svoj život. Ma nemam života, ženo, nemam, shvati. Nemam ni majku, da me poljubi, nemam oca, nemam... Nemam nikog. Razumeš, ja sam bio sa devojkom koja je verena i trudna. To se ne prašta. A nemoj, ja sam govno čoveka. Govno, ne znam ni što mi tebe gospod dade. Ti si se samo zaljubio. I da si tako bezvredan kao što kažeš. Jelisaveta se nikada ne bi zaljubila u tebe. Ma džaba me tešiš, Brano.
Džaba me teži. Brate, boli me srce. Hoće da sagori, hoće da mre, hoću ja. Uzmi. Šta je to? Rekao si da hoćeš da umreš. Sada je vrijeme da pođeš sam. Božo, Simona je u pravu. A moramo da mu oprostimo. Ma, vala, ljudi, ne mogu. A zašto? Pa ne mogu. Pa to da mi uradi. Pred samu kampanju ne mogu. Mislim, ja to razumem. Ni ova moja, ova bratanica, ova Jelisaveta, nije ni ona svetica. Ipak čovek može da se odupre samo do neke granice. Da. A čemu ti pričaš, čoveče? A to ne ja. Pa ja sam tu otporan, ja sam na to imun, ja živim 10 Božjih zapovesti. Ja ovdje pričam o jednom mladom čovjeku, o spasu, njemu treba da brinemo. I baš zato... Mislim da se ne lažemo, ja znam da se okrenem za nekom lepom ženskom. Ja bar nisam sklopio ugovor sa Bogom kao ovaj veroučitelj, pa da mi se sve unapred prašta. Znaš šta? I da hoćeš, ne možeš. Tebi trebaju 3 boga, 4 slave i 2 preslave za sve tvoje grehe. Ajde, nađa polako, pa nemoj sad po noge. Ja vam moram malo da sednem da okružim nogu. Koliko ću morati da glumim da smo vezi. Čuki, more, sad je najvažnije da se pokažem. Golupčići, dođite malo ovamo kod nas. Šta je sad da bude, Brano? Psst. Došlo je vreme da se spojiš sa zemljom iz koje si nastao. A šta se sad da bude, Brano? Sad se nešto mislim, možda bolje da ovo radimo sutra. Brano? Samo ako se prepustimo istini, postajemo slobodni. Ti imaš mnogo vrlina, dobri moj spaso, ali moraš da se koncentrišaš na bol. Zamisli. Kada se probudim, boli više neće biti. Probudit ću se kao nov, kao neko ko veruje u sebe i dobro u sebi. Ja tebe ništa ne razumem, Brano. Sve će ti se samo kasti, dobri moj spaso. Žrtva koju podnosiš danas je nagrada za život koji si živeo. Aj nek bude tako kad nemam ništa drugo. Sve ćeš razumeti kada se probudiš. Čeka te jedan novi svet. Jedan svet u kom ćeš poštovati sebe i steći ćeš ljude koji tebe poštuju. Da li si spreman da odeš na mesto gdje su svi koje voliš? Dano, kako je Mara? Joj, kažu, stalno leži i ni tromori, ni govori. Mnogo je veliki stres to, moj veroučitelj. Jeste, jeste, Dano. Morat ću da svratim do nje i po svima me zamolio da se malo ispričam. Pa dobro, sad, mislim, kako da se ispričate ako ona ni tromori, ni govori. A dobro, vi probajte. Biće ona dobro. Mara je najjača žena koju znam. Jeste. Nego kako ste vas dvoje? Odlično. A kako ste vas dvoje? Nikad bolje. Jel' tako, Simonice? Volimo se ko prvog dana. Pazi se, Danice, molim te, tako ti je kad muškarci polude. Šetaju s tobom okolo ko sranjenom srnom. E, pa moj Vićo nije taki. A Bože, mene ubeđuje da Viktor voli muškarci.
Odo ja malo do Nađe, da se ispričam. Drago mi. Pa, nisam znao da sam tema. A? Pa, ja i dalje mislim da si ti pomalo... ženskast. Viktor, Božo je zadrti Balkanac. Nego hajte da se poljubite, da mu jednom zapušimo usta. Zdanicom. Šta je? Nije valjda da se nikad u sad niste poljubili? Koje more? Pa mi sve krevete i zlomi smo oko sebe. Dođi vama. Štete ga. Što je ljubav lepa. Ajte nas četvoro da izađemo negde. Ne ovako u mesnu zajednicu, nego u neki klub. Mladenovac. Ja jede, moja ćera ne jede. Može se presamiti. Ne, stvarno, sastavili je lovnik ko za sirotinsku daću. Jedno moje dete. Niti jedan, niti može reč da progovori. Bako, to je samo trenutno stanje. Ja sam razgovarao sa doktorom. To nije od rane, to je od šoka. Proći će to, vidjet ćeš. Ne brinite za majku, ona će da bude dobro. A ti, deda, uzmi jedi. Uzmi. Nemoj posle da tebi spremamo daću. Zašto meni? Pa kako što? Ništa ne jedeš, bre. Pa stvarno, goce, i upravo. Ali nemoj da se sikiraš. Ima drina za tebe da napravi daću prste da poližeš. Mislim, ne ti, nego... Dobro, šalim se, mala, aj sad. Mene i dalje muči što ona ništa ne govori. No, brato, stvarno je od šoka. Eto, doktor je rekao, tako Gordana. Rekao je, neki ljudi od trauma samo začute. Duša moja. Znam ja svoje dete, jaka je ona. Čuti, sada čuti. Ali ima ona neku muku u glavi. Znam šta je. Kako se toga ranije nisam setio, sunce me jebalo. Ma šta je? Ona je videla ko je pucao u nju. I boj se, ne sme da kaže. Zato čuti. Pa gde si ti do sad? Što sam da uništim one kamere što smo skinuli iz pasine sobe. Posle sam morao da pričam s ovima iz obezbeđenja. Aha. O tome, da li su videli još nekog sumnjivog osim tebe, jel? Kuna se da je sve u redu. Znaš kako su mi love, šta ćeš? Život je ponekad igra. S lošim igračim. Daj bre, Sile, a koji ti je sad ovo, majke ti? A šta, koji mi je, bili su inspektori? Pa dobro, to smo znali, u čemu je problem? Kosta, problem je u tome što je onaj policajac zapisivao svaku Momčilovu reč. Što me pitao da li se zove Melena Matić, što me pitao o lažnom pasošu, što me pitao za tebe i ne zajebavam se šta ćemo da radim. Trebalo je da pucam tog kad te pogodi, majke. E, ajne, seri, oboje znamo da si pucao samo da ga uplašiš da ode. Ne, stvarno sam teo da ga ubijem. I sad bi ga ubio da ispred mene. Kako god, policija nema dokaze. Dok ih ne dobijem. Pa šta ti misliš da Raketići neće početi da sumnjaju nas ako čuju negdje da smo prevaranti? Još ako ovaj idiot od Momčila napuni glavu Gordani. Samo da nađem taj lažni pasoš pa da se smirim. Naći ćemo. Ne brin. Naći ćemo. Možda je majka videla ko je pucao. Mogla je da vidi. Nemoguće. Da je ona videla, video bi Momčilo. A njega mi ne pominje. Pun mi ga je kofer. I šta će on tamo? Ja sam ga zvala na svadbu. Videli ste. Nemojte bre da se pravite ludi. Uostalom, on se brine za nas. No, šmisti brine za nas. Rekao mi je da hoće da priča sa mnom, da je važno. Nešto je saznao, ali nije bilo prilike da mi kaže šta. Ma sve je to čudno. Gde god se taj novinar pojavi, nama krene po zlu. Ja nešto sumnjam da je on umešan u ovo. Nemaš pojma, baba. Ko? Momčilo? Ne, ne.
Nećemo da klevećemo iza leđa da ne znamo šta je u pitanju. I da vam kaže nešto Drina. On je dobro čeljade. Imam ja njuh za to, pa vidim ja koliko rengen. Dobro, dobro. Ljudi, ajte sad da ne pretpostavljamo sami. Treba da verujemo policiji. Ena ih muvaju se po selu. Nije vako bilo ni kad je goca oteta. Jo, kuku, majko. Sad ja vidim da moram da idem kod one babe, da nam svima isplete crven konac. Jo, nisam vam rekla. Jutros sam videla ptice zloslutnice kako nadleću preko krova. Bože. Pola sata sam išla unatraš. Aj ne crni više. Daro, samo gledaj. Crn se oblak spustio nad kućom Rakitići. Uskoro će nešto da se desi i to... Svašta će da se desi. I posle će da bude opet Drina luda. Šta sam rekla? Šta sam rekla? Neko otvori, neko drugi, idem gazdarici odnesem da jede. Ajde. Bojane, sedi. Sedi. Ja ću. Ako je mrak, ja ću da ga razdanim. Ne zvao se ja Dušan. Ti? Ej, Dušan. Kako si? Ti si, Ljubo, pogrešio kuću. Čuo sam da je Mara izašla iz bolnice. Samo kratko da je vidim. Mislim o njoj. Non stop mi je u glavi. Ne može. Sad ti, Dušan, 5 minuta, brzo ću, molim se, samo da... Rekao sam da ne može, odmara se. Šta se ovde dešava? Ja se pitam, časti mi. Evo, baš Ljubomir se sprema da ode, ali nikako da krene. Pa doviđenja, Ljubomire. Nisi trebao da dolaziš. Šta vam je, ljudi? Pa ja bar znam šta se sve desilo. I razumem i što ste besni i što ste povređeni. Ali ja Mari želim samo dobro. Pa ti me, Dušane, znaš ovoliki kad sam pa bio. Pa nema, Dušane, nema. I džaba gledaš u njega. Neće ti on reći ono što ti hoćeš da čuješ. Ali ja ću ti reći ono što ti odavno dugujem. Ako ti je stalo do moje čere, ti u ovu kuću ne ulazi. Ja, ja sam mu to rekao. Normalno da mi je stalo do Mare. Ja Maru. Čuj, ti, da te ja ne očutkam, da nisi zucno to što ti je na pameti, kad je bio red i kad si mogao gde si bio, bio si pod Sidinom suknjom. Dobro, dobro, Daro, pusti. Ajde, idi sad, pa kad joj bude bolje, doće ona sama do tebe. Ako bude tela. Mnogo mi je žao što mi ne verujete. Neke stvari se teško zaborave. Nikad, Daro, nikad. Mnoga zla su učinjena u prošlosti. Sad mi još i unuka vređate. Ja to nikom ne praštam, nikom. Doviđenja. Hoću da svi danas Sijevići odupakao. Od kad njih znam, sreće nema. Šta ćemo sad mi, kukala na majka? A da ja bar i kažem te dolazim. Ni sa živu glavu. Za nju on nikad nije bio ovde. Dosta je moje dete patilo. Pa znam. Pa kako da je ne kažem? Duša, ne preklinjem te, molim te da čutiš. Ni reč. Jel ti jasno? Joj. Je li lepi, ko je zvonio? Nemam pojma ko je zvonio, valjda bi verovatno neki dobrodušni komšija. To su ovi što dođu kao da pomognu, a posle pričaju po selu šta se dešava u kući Rakitića. Ajde svi da slušamo! Vane bre, Bože sačuvaj. Šta je? Ne treba samo mami odmor, nego i tebi, jel znaš? Ne treba, da. Pa ozbiljno ti kažem, vidi ga. Sav si se zbabio u licu, bre, ostario si 10 godina za 7 dana. Šta pričaš, bre, šta mi fali? Šta pričaš? Drino? Vidi, jel lažem ja? Ništa ne lažem, majke. Bože, ti je dojuče bila sva fina, mekana. Vidi ga sad, bro. Sad si se nešto zbabio, ne znam šta ti je. Šta sam se zbabio, šta pričaš? Nije, stvarno, nekako nisu, nije više, vidi mišiće, ono, za pipkanje, za štipkanje. Dobro, Drino, smiri se, Drino, bre. Pa sam. Dobro, evo, ozbiljno. Bato, moraš da se naspavaš i ne smeš da briniš više toliko, znaš? Čitala sam na internetu da neki ljudi tako odlepe. Odlepiću, Gordana. Ne moram da se rešim ovog lažnog braka sa Elisavetom. Treba da zovem advokata, treba da zovem Ognjena. E,
Svaka ti čast. Kad se razvodiš, brate, razvodi se lepo i pred Bogom i pred državom. I onda će tvoja Drina da te odvede u njeno selo, da te stavi na tombolu i da zaradim pare na tebi. Šta je tebi danas? Sad smo počeli ozbiljnim stvarima da pričam. Goco, ovo jesu ozbiljne stvari. Mora dečko da spere tugu sa sebe, pa vidi ga. Kad ga dovate, one moje rovokopačice, ima tri dana da bude ko u roju. Dobro, možda ne mogu to više da slušam. Reci mi, šta ćeš sa detetom? Pa ništa, radit ćemo test očinstva kad se Jelisaveta porodi. Ako je dete moje, vrata su mu otvorena. Ako nije... Napravit ćeš drugo i bovala. I bre, pa gde žuriš, nije 5 do 12, vidi kakav si, pun snage, put puno glavaca, sve trče sa flicu, se varaju jedno drugo. Možeš meni da pozovem još jedno ako mi ne ide smitom, a? Jo, šta bre, žene? Ajde, bre, gore. Dino, znaš šta? Ja tebi stvarno božam. Familijo moj. Šta bi za ono puno glavaca? Evo ga. Dobro, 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 ajde. Ajde, bre, ništa niste jeli, ajde, ajde, da ti vrati snagu, ajde. Čuo sam šta pričaju Momčilo i Gordana. Kažu kao Gordana kaže i Momčilo da će reći sve Rakitićima za njihove sumnje. I ti mi tek sad to kažeš. Pa ne brini. Prvo treba da nađemo Marinog sina koji će nas zaštititi. A i još neke stvari. Šta? Izvadila sam vam metak. Čim sam vas videla, znala sam da ste pravi borac. Polako. Svet je pun čuda. Ali ako verujemo, sve će biti dobro. Ja ne mogu da iz glave izbacim onaj snimak, brate. Mi se vraćamo. Spasa, Jelisaveta, onda lica tih izbezumljenih ljudi koji me gledaju tako. Pitao niko za tebe, ni za mene, ni za tebe. I bolje da je tako. Sad ih baš briga za unuča, da juče su me oblivali komplimentima. Posle onog što si napravila na svadbi, ja sam srećan da nisu oblepili celo selo sa plakatima sa tvojim likom. E, naravno. Da nisi negde putovala, kad niko ne zna ni kako se tačno zoveš. A zato Persida vrlo dobro zna kako to da iskoristi. Bojane. Htela bih da popričam sa tobom ako imaš vremena za mene. Idem ja samo da... idem. I ja ću, da. A ja neću mnogo. Neću, ja bih samo želao da me ljudi... malo više cene i vole. Ili da me vole ko što ja njih volim. Pa hajde, ja nešto vredim pod ovim nebom majkom. Jer vaš zadatak bezbednost građana? Ne razumem. E pa taj Momčilo Ardžić je mene napao. Ko te mene napao? Taj. Upravo taj novinar o kome vi pričate. Mahao mi je sa svojim nekim diktofonom i čak je nasilan bio, pa to može i Ljuba da vam potvrdi. I sad ja vas pitam, a gde su moja prava? Ko će mene da štiti?
Crna gazdarica, crna gazdarica. Ovo nije dobro. Pa pa nam sveti ili je ovo je neki loš znak. Maro, neka ne sreće.